da se molim, ali nemam vremena. Hteo bih da vam pomognem, ali nemam vremena. Hteo bih da razmislim, ali nemam vremena. Dete se igra, nema vremena. Đak uči, nema vremena. Student ide na predavanja, nema vremena. Mladić se bavi sportom, nema vremena. Ženik osniva kuću, nema vremena. Otac ima decu, nema vremena. Deda ima unuke, nema vremena. Bolesnik mora da se leči, nema vremena. Samrtnik nema... Kasno je. Više zaista nema vremena. Tako trčeći, prolazimo kroz život žurno, nervozno, nestrpljivo. Ne molim te, Gospode, da mi daš vremena da učinim ovo ili ono. Molim te da mi pomogneš da savesno izvršim u vremenu sve ono što si mi ti dao, ono što očekuješ od mene. U toku dana i noći za 24 časa prođe 1440 minuta. Zapitajmo se iskreno i odgovorimo koliko od tih 1440 minuta dnevno posvetimo molitvi, razgovoru duše sa Bogom. Za molitvu Oče naš potrebno je nešto tek oko 2 minuta.